Može. Demonstracija rada hidrauličnog dela robotske ruke. Posle ovoga sledi samo priključak na hidraulično-električni deo. Pređi zoomiranjem na ovo. I samo još da demonstriramo, da demonstriramo, drži ovo samo, sve, da ne pada. Treći. Vidiš da kliza. Tako. I čisto demonstracija. Zašto je ovo rešenje dobro? Zato što ide 360 stepeni. Ja ću normalno, neću okretati svih 360. A vidite ovo. Za sada je ovo samo proba, posle toga dolazi L238 kola koje će to da radi za nas i koga ćemo kontrolisati. Dobro, zaustavim snimak.